Tu smo, evo nas ponovo u studiju. Sljedeći vaš i naš gost, dr. Milorad Stamenović. Globalizacija, savremeni aspekti ekonomije, trgovine i zdravstva je jedna njegova knjiga, zapravo jedno izdanje, a drugo svetska trgovina, organizacija, životna sredina i sistem zdravstvene zaštite. Pre svega nam dobrodošli. Prethodni gost ne počinje i ne pije nikako kafu, a vi morali kafa tokom dana da se... Ja uživam, da. Uživate. Pogotovo sada sa nama? Jeste, tako je. Ajde svakako da gledaocima uz jutarnju kafu predstavimo zajedno vaše ove knjige. Ajde da krenemo od ove globalizacije. Kakvi su to savremeni aspekti ekonomije, trgovine i zdravstva i kako ste prosto dolazili do podataka ovih? To nije bilo ni malo jednostavno. Da. Ili možda i jeste. Pa, znate kako, još jednom hvala na pozivu. Dakle, to je knjiga koja rezultat rada Boga mi trogodišnjeg rada, znači od ideje do realizacije. Znači, to je jedna naučna monografija praktično tako koja je izdata od strane Ekonomskog fakulteta u Nišu, koju sam ja radio sa mojim sjajnim saradnicima koji su se prevashodno bavili problemima ekonomije i trgovine, dok sam se ja bavio problemima zdravstva. Dakle, mi moramo da obrađujemo te teme. Globalizacija je vrlo kompleksna, to je jedan irreverzibilan proces, dakle, nepovratne prirode. Sama istorija globalizacije je gotovo od kad postoji čovek, pa smo mi imali neku geografsku globalizaciju, pa su se menjali ti oblici i tako dalje, da bismo danas praktično imali kao osnovnu vodilju tih globalizacionih procesa zapravo ekonomsku globalizaciju i liberalizaciju, jel tako, koja onda ulazi u sve pore društva. Jedna od tih, da kažemo, pora društva, odnosno najveći državni podsistem jeste i sistem zdravstvene zaštite i zato je veoma značajno da mi analiziramo uticaje globalizacije upravo na taj sistem zdravstvene zaštite. Kako smo mi to radili? Dakle, mi smo pokušali da analiziramo istorijsku perspektivu, odnosno retrospektivu, različitih država. Tu postoje sada neka do sada poznata 4 praktično najznačajnija modela. Tu postoji neki Semaškov model zdravstvene zaštite u Rusiji. Vrlo je interesantno taj model kada je uspostavljen. Lenin je rekao ili će vaši uništiti komunizam ili će komunizam uništiti vaš, jer je tad bila neka epidemija i tako dalje. Tako da smo mi to pokušali da istorijski analiziramo i da vidimo kako su se kretali ti zdravstveni sistemi u različitim državama. I kako su se kretali? Došli smo do jednog zaključka da svi zdravstveni problemi danas, bez obzira na svoju polaznu osnovu, se suočavaju sa poprilično sličnim problemima. Ti slični problemi navode te sisteme da oni menjaju svoje oblike. Tako da vi u današnjim sistemima zdravstvenim imate sve više hibridnih modela koji poprimaju različite neke oblike, znači koji pokušavaju da budu i tržišno orijentisani, pa imate varijacije između Bismarckovog i Beveridgeovog sistema i tako dalje. Ono što je najznačajnije praktično je ono što je vezano za našu državu, tako? Znači, mi imamo taj neki nasleđeni Bismarckov sistem, to vam je sistem koji je praktično i u Nemačkoj isti takav. Međutim, ono što mi možemo da primetimo jeste jedna ekspanzija tog privatnog sektora. Cijela ideja pisanja ovakve knjige o globalizaciji jeste da mi pokušamo bar da razumemo koji su to moderni trendovi u upravljanju zdravstvenim sistemima i da pokušamo da damo određene sugestije za buduće reformisanje našeg sistema. Sad, to je kod nas poprilično problematično zato što se mi suočavamo sa jednim umorom od reformi. Znate, mi smo stalno u nekakvim reformama. Znači, mi smo praktično od Drugog svjetskog rata, mi stalno nešto reformišemo i pokušavamo da to bude bolje. Pa onda dolazite do jednog termina koji se zove hiperreformizam. To upravo znači da vi pokušavate kroz brojne nekakve reforme da dođete do određenog rezultata. Ono što se vrlo često dešava, to smo mi pisali i u ovoj knjizi, jeste da mi moramo imati... U ovoj svetska? Ne, u ovoj knjizi, recimo Srbija danas, na primjer. Dobro. Mi smo analizirali te strategije razvoja, a vezano i za to. Dakle, mi moramo imati adekvatne strategije razvoja. Mi smo, recimo, u ovoj knjizi baš analizirali, odnosno to smo preuzeli od Akademije nauka, da vi imate nekakvih 112 državnih strategija razvoja, od kojih više od 80% uopšte ne potpada pod kriterijume za strategiju razvoja jedne države. Dakle, postoje određeni metodološki kriterijumi zašto i kako se piše određena strategija. Znači, tu imate razne neke dokumente, akcione planove i tako dalje, koje smo mi sve stapali u to. Zašto je to važno?
Pa to je važno iz jednog prostog razloga, jer jedna adekvatna strategija razvoja treba da bude dugoročna. Dakle, vi imate situaciju, ona često ne može kratkoročno ni da pokaže očekivane rezultate. Iz tog razloga ona često političarima nije ni interesantna. Jel' tako? Znači, mi imamo određene mandate političara 4, 6, 4, 8 ili koliko već godina budu na vlasti, a vi često za neku reformu tako velikog sistema kao što je zdravstveni možete očekivati da to može da traje, da to bude više decenijski vremenski period. Upravo iz tog razloga je važno imati adekvatne strategije. Ja bih pomenuo države poput Kine, poput Izraela, znate, to su države koje imaju u nekim svojim oblastima i 80-godišnje strategije razvoja. Znate, i onda šta oni rade? Oni imaju naravno presek stanja na godinu dana, na 3, na 5 i tako dalje, i onda se oni prosto usmeravaju ka tom svom nekom dalekom cilju do koga treba da dođe. Ja sam nedavno čuo jednu gotovu anegdotu gde su neki naši predstavnici bili na nekakvom sastanku Evropske komisije i su ih pitali, pa dobro, da li vi imate viziju toga kuda to ide sve za 10, 15, 20, 100 godina? Mislim da oni to nisu baš najbolje razumeli i da u nekom tom njihovom ličnom političkom interesu zapravo to nije. Međutim, ono što bih ja pozvao ovim putem jeste da je zdravstveni sistem zapravo nešto što je trebalo bi da bude javno dobro. Znači, trebalo bi da bude za sve nas, je li tako? Znači, mi moramo vrlo da vodimo računa o tome na koji način će se usmeravati taj zdravstveni sistem, šta će sa njim biti, jer znate šta, možemo vrlo lako doći u jednu situaciju za samo 10 ili 15 godina da dođe do nekih ozbiljnih procesa u privatizaciji, gde mi onda prosto nećemo više moći da obezbedimo sebi određene usluge koje danas, ja mogu slobodno da kažem, sve teže možemo sebi da obezbedimo. Pa to sam htjela da vas pitam konkretno u kom pravcu zapravo zdravstveni sistem u Srbiji trenutno ide? Pa, upravo to smo pokušali da sugerišemo, dakle, da mi nemamo jednu jasnu viziju uopšte razvoja zdravstvenog sistema, znate. A šta vam je najbolji dokaz za to? Najbolji dokaz vam je za to što mi nemamo uopšte adekvatnu zdravstvenu politiku. Zdravstvena politika, evo za vas i za vaše gledalce, zašto je to značajno? To je jedan krovni dokument koji definiše dve stvari. Prva stvar je način finansiranja, odnosno ekonomska održivost zdravstvenog sistema koja je od ekstremnog značaja, a druga stvar se tiče kvaliteta i načina pružanja zdravstvene zaštite. Znači, to je praktično jedna ideja ka kojoj vi stremite sve vreme u samoj organizaciji vašeg sistema. A drugi dokument koji mi nemamo, koji po mom mišljenju bi takođe morali da imamo, to je jedna strategija održivosti ili strategija razvoja zdravstvenog sistema. Takva strategija je veoma značajna, evo mi smo to pisali u toj knjizi Globalizacija, jer gledajte, mi se suočavamo sa globalnim problemima. To su globalni procesi, a takođe sa druge strane se suočavamo i sa procesima tranzicije. Tranzicija i globalizacija ne moraju uvek da budu komplementarne vektorski procesi, jel' tako? Znači, to mogu da budu procesi koji se, u određenim segmentima prepliću, pa nekada čak i poništavaju i tako dalje. Dakle, mi moramo imati jasnu viziju toga u kome taj najveći državni podsistem, koji je veći od sistema odbrane, veći od obrazovnog sistema, veći od svih drugih sistema, jel' tako, koji uopšte nije jednostavno rukovoditi i njime upravljati, u kom smeru on ide. A sad ću vam navesti isto primjer iz naše bliske istorije, kada nemate takvu strategiju, kakav problem možete da napravite. Dakle, mi smo imali, nakon 2000. godine, imali smo određene inicijative koje su se ticale decentralizacije zdravstvenog sistema. Pa su tu sad postojali neki predlozi kako da se ta decentralizacija izvrši na nivou lokalne samouprave. Pa su onda doneti neki zakoni o lokalnoj samoupravi. Sad, stvar je u tome da su praktično, opštine su odgovorne, lokalne samouprave su odgovorne za način za funkcionisanje zdravstvenog sistema. Mi smo to naknadno implementirali, mi smo sve te zakone doneli, međutim, očigledno je da nismo uradili dovoljno adekvatnu analizu svega toga i 15 ili 10 godina nakon implementacije te decentralizacije, mi smo se tek onda praktično suočili sa svim problemima koje nosi jedna neplanska promena jednog tako velikog sistema kao što je zdravstveni. U čemu se ogledaju ti problemi? Pogledaju se u načinu finansiranja, u kontrolnim mehanizmima. Pa vi imate jednu situaciju koja je gotovo paradoksalna, znači da vi imate danas više od 30 institucija, među kojima su i veoma velike institucije zdravstvenog sistema, koje praktično imaju blokiran račun, koje ne mogu da vrše nikakav način poslovanja. Vi danas imate dug
od 20 milijardi dinara koje naš zdravstveni sistem, naše zdravstvene institucije duguju dobavljačima, veledrogerijama i tako dalje za nabavku lekova i tako dalje. Znači, sada postoje neke inicijative, neke tendencije da se to vrati na RFZO i da bi prosto ti dobavljači mogli da naplate svoja potraživanja, a da bi se u isto vreme oslobodili računi zdravstvenih institucija sa teritorija lokalne samouprave. Ovo sada navodim kao jedan poprilično ozbiljan problem koji možemo sada da posmatramo i sa aspekta postavljanja rukovodstva, na primjer. Gledajte, mi smo imali neke izveštaje evropskih zvaničnika i ozbiljnih institucija koje se na neki način zalažu za privatni, odnosno za profesionalni menadžment u zdravstvenim institucijama. Zašto je to važno? Vi imate, recimo, hirurga koji je učio 30 godina da bi postao vrhunski hirurg. Dobro. I verovatno i profesor. Znači, vi ga izvučete praktično iz sale, vi ga izvučete sa katedre, jel tako? Znači, tamo više nema ko da predaje, i vi ga postavite da on bude direktor jedne institucije. Sad, malo pre smo pričali o tome u kakvom stanju su te institucije, dakle, tu su blokirani računi, tu su veliki dugovi i tako dalje, i sada ta osoba, taj stručnjak naš koji je hirurg, on treba da ima dovoljno znanja i mogućnost ne samo da rukovodi tim jednim ogromnim centrom koji može zapošljava više hiljada ljudi, nego on mora da zna kako prvo da iz tog minusa dođe na nulu praktično, pa tek onda da krene da se bavi tim menadžmentom i tako dalje. Dakle, tu su brojni problemi. Mi smo pokušali neke od njih da izvučemo, to je vrlo, kako da kažem, kompleksna materija, nije jednostavno doći ni do svih podataka i često je ljudima i vašim gledalcima ono što oni prvo primete, to su, jel tako, medicinske sestre na šalteru, lekari, da li ima neka lista čekanja i tako dalje, međutim, oni prosto nisu u situaciji da dublje izvrše jednu observaciju tog zdravstvenog sistema i da razumeju zašto to ne funkcioniše. Što se tiče Svetske trgovinske organizacije, odnosno životne sredine i sistem zdravstvene zaštite koji ste stavili kao podnaslov, koliko je to vezano za ovo u prethodnoj knjizi, odnosno koliko su ove dve knjige više manje povezane? Da li su povezane? Jesu. Povezane su, gledajte, Svetska trgovinska organizacija, ja to često volim da kažem da je to i perjanica neoliberalizma kao vodeće ekonomske ideologije danas. Svetska trgovinska organizacija je jedna od najvećih međunarodnih organizacija koja za svoj neki elementarni način funkcionisanja ima sve što se vezuje za polje međunarodne trgovine. Često se misli da to što je vezano za međunarodnu trgovinu ili za trgovinu uopšte generalno nije povezano sa nekim drugim oblastima. Mi smo dokazali u ovoj knjizi, i to je nešto čime se definitivno ta ogromna organizacija bavi, dakle da Svetska trgovinska organizacija ima veoma značajan uticaj i na zaštitu životne sredine i na sisteme zdravstvene zaštite. Nekada ona deluje direktno, nekada ona deluje indirektno. Uglavnom, postoji veoma širok dijapazon tih delovanja na koje mi kao država bi prosto morali da obratimo pažnju. Moje kolege su jako dobro obrazložile način funkcionisanja Svetske trgovinske organizacije i sadašnju poziciju Srbije u tim pregovorima. Ja moram da priznam da nakon svog tog istraživanja koje je trajalo više od 3 godine, mi praktično, odnosno ja zapravo, da pričam u svoje ime, nisam siguran da li mi pristupamo Svetskoj trgovinskoj organizaciji deklarativno ili mi zaista želimo da postanemo članica te međunarodne organizacije. Zašto to kažem? Zato što vi imate danas 146 država sveta koje su članice Svetske trgovinske organizacije. Od ukupno 193 registrovane države na planeti članice Ujedinjenih nacija. Dakle, one članice koje nisu, gde spada i Srbija, tu vam je Čad, Sudan, Južni Sudan, Irak, Iran, Severna Koreja i još nekih 5-6 država. Uz dužno poštovanje prema radu, kulturi, delovanju, svih tih država, njihovih kultura, identiteta i svega toga, ja nisam baš siguran zašto Srbija, odnosno, ajde da preformulišem, nije baš tako jednostavno reći da jedna država se samo inicijativno odriče želje da bude
deo Svetske trgovinske organizacije. Pogledajte kod nas šta se dešava. Znači, mi već 13 godina smo u tim pregovorima. Ti pregovori traju 6 do 7 godina u proseku. Znate, i sad se postavlja pitanje, nama je poslednja sednica bila 2013. godine. Danas je 2019. godina. Znači, Evropska komisija je izjavila nedavno da apsolutno nema nikakvog napretka u pogledu našeg pridruživanja Svetskoj trgovinskoj organizaciji. E sad, nije samo problem što mi ne pristupamo Svetskoj trgovinskoj organizaciji, nego što nama, ja sam našao 4 poglavlja za pristupanje Evropskoj uniji. Mi se kao država zalažemo za ulazak u Evropsku uniju. Tako, to je neki plan. Sad vidjet ćemo u kom smeru taj plan ide, da li je taj plan spekulativne prirode ili je to zaista tako. U svakom slučaju, ne ulaženje u Svetsku trgovinsku organizaciju, osim nekih naših direktnih benefita koje bismo imali, direktno otežava proces pristupanja Evropskoj uniji, odnosno blokira 4 cela poglavlja. A problemi zbog kojih mi ne ulazimo u Svetsku trgovinsku organizaciju, s jedne strane su realni. Naši ekonomisti vrhunski su to definisali još pre 20-30 godina. Gledajte, mi ne smemo otvarati granice previše brzo. Vi ste imali situaciju sa, recimo, Vijetnamom, kome su Amerikanci praktično vrlo brzo otvorili granice, oni su došli do jednog kolapsa ekonomije, onda su se oni pojavili, naravno, kao spasonosna sila koja će njima da pomogne i tako dalje. Ne sme se previše brzo, ne smije se otvarati granice, znači mora se napraviti jedan balans između domaće privrede i evropske privrede, odnosno svetske, kako ti prosto proizvodi koji bi bili šireg dijapazona, bolje kvaliteta, jeftiniji, prosto ne bi preplavili naše tržište i potpuno uništili i ovo malo domaće privrede koje imamo. Međutim, onda ja postavljam jedno logično pitanje. Šta smo mi tačno uradili u prethodnih 13 godina? I šta smo uradili? Pa nismo uradili mnogo toga, znate. Znači, stvar je u tome da je naša ekonomija praktično orijentisana na strane direktne investicije, znate. Mi smo u ovoj knjizi baš analizirali jedan primer Izraela. Svetska trgovinska organizacija. Jeste. Mi smo u toj knjizi analizirali, recimo, i primer Izraela, koji u oblasti biotehnologije, ja dolazim iz te industrije, dakle, u toj oblasti oni godišnje imaju više od 1000 start-up kompanija. Znači, cela ideja razvoja domaće privrede jeste u tome da vi stvorite adekvatne uslove, da otvorite vaše domaće tržište, da te subvencije i podsticaj, da li će on ići kroz zadrugarstvo, da li će ići kroz socijalno preduzetništvo, da li će ići kroz subvencije za nezaposlene ili na koji već drugi način će se to formulisati, to je sad drugo pitanje. Ali je važno da vi stalno postičete da pravite jedno zdravo jezgro vaših mladih talenata. Vrlo je jasno da od tih 1000 kompanija koje su, recimo, u Izraelu otvorene, neće svi 1000 da preživi ni prvu godinu. Znači, preživeće možda 30-40%, pa drugu godinu opet, pa 5%, ali ćete nakon 5-6 godina vi dobiti bar 7 do 8% kompanija koje su vrlo profilisane, koje su vaše domaće kompanije koje su mogle da izađu na inostrano tržište. Znate, sad, to su sve neki aspekti koji po meni nedovoljno ukazuju na činjenicu zašto mi ne pristupamo Svetskoj trgovinskoj organizaciji. Postoji isto jedna vrlo bitna stvar, a to je taj, ja bih to nazvao, anti-GMO lobby. Znate, jer vi imate kod nas stručnjake koji se izrazito zalažu protiv GMO-a i to njihovo stanovište je sa njihovog aspekta, jel tako, u redu. Međutim, oni se isto tako paralelno sa time zalažu i za, ne svi naravno, za podizanje svesti i organske proizvodnje. Znate, znači, nećemo GMO na našem tržištu, ali hoćemo da postičemo organsku proizvodnju i da budemo takozvana GMO-free država. Ja kažem, nemam nikakve problema, to je super. Međutim, vi onda pogledate statistiku i kažete, u zadnjih 15 godina, vi imate od 2005. 0,1% udeo od ukupnih obradivih površina bio upravo pod organskom proizvodnjom. Da bi danas bio nešto manje od 0,4%. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da s jedne strane se forsira anti-GMO lobby, zbog čega naše učešće u Svetskoj trgovinskoj organizaciji bilo blokirano, a sa druge strane se ništa ne radi, znači da se organski sektor proizvodnje podigne, da se domaća ekonomija podigne, pa ste 15-20 godina nije mali vremenski period. I mi ostajemo u grupi zemalja koje smo nabrali na početku.
Da. Došli smo do kraja ovog razgovora. Brzo je proletelo ovo, vrlo zanimljive informacije i zapravo podaci, pa možemo da se vidimo opet uz jutarnju kafu, da nastavimo tamo gde smo ostali. Vi ostanite, dragi gledalci, uz nas, idemo na naše vesti i onda u studio ulazi Nikola Jovanović i nastavljamo da pijemo zajedno kafu.